Bivša učesnica Zadruge Ermina Pašović u nedavnom intervju otkrila je svoje mišljenje o aktuelnim dešavanjima na imanju, o čemu smo već pisali. Ona je obelodanila da je ugovor za ulazak već davno potpisala, te će im uskoro postati cimerka i u lice saopštiti sve što misli. Ja se bavim muzikom, potpisala sam ugovor za reality odavno, ali iz nekih privatnih razloga još nisam ušla. U srećnoj sam vezi i taj deo života ne eksponiram javno. Ali kad bude trebalo da se desi ulazak, znaće se i bit će veselo, rekla je Ermina. Mnogi gledaoci jedva čekaju njen povratak jer je izjavila da će raskrinkati Zvezdana Slavnića i Janu Ćurčić. Ovo što gledamo od njih je jedan jeftini film. On je lud, dijagnoza teška, udaren u glavu. Ona je najjeftinija glumica koja je ikad kročila u reality. Sve što radi je isplanirano. Manipulator je pravi. Ubeđena da sve drži pod kontrolom, a svi su je provalili. Ona je mogla da izdominira samo tako, ali nije znala. Pisala ja svim jakim fan grupama da je ucveljena. Jadna tražila podršku pred ulazak od svih, ali nije joj pošlo za rukom, kazala je Pašovićeva. Kako će se obračunati sa ovim parom kada se vrati u Belu kuću, ostaje nam da vidimo.